I dobrodošli na video, u misli k manastiru Ostrog. Ja inače nikad nisam bila na Ostrogu, imam želju. U ovom videu ću da pričam o tehnici rada, kako radim. Radim sa akrilnim bojama, završetak je sa uljanim. I radim na lesonitu, kao što vidite ova lesonitalska i nije kako treba izrezana, malo krivo sa strane, ali o to potom kasnije sam je izrezala pravilno i radim, znači poslikala sam kao dve osnovne nijanse, zelenu i plavu, međutim te nijanse polako izviru u detaljima, ali one su skroz kamuflirane na kraju. Ja ću u početku pričati, znači, o tehnici rada, kako radim, a na kraju ću malo to da pričam čisto o, da kažem, pravoslavnoj veri i šta mi je fascinantno kod same pravoslavne veri. I sada, znači, bojimo detalje. Generalno, ja sam također, kao što u prethodnom radu sam iscrtala akvarel olovkom, tako sam uradila i kod ovog rada, znači detalje sam iscrtala akvarel olovkom. Moja preporuka da kad radite ovako neke građevine precrtate, a ne budete ko ja, izmišljate pola delova i malo vam bude krivo na kraju. Mislim, ja sam se maksimalno potrudila da svi zidovi budu pravilni, ali prosto trudim se da u brzini rada dešava se da moje oko zanemari pravu ivicu ovog lesonita i napravi neki zid malo da je kriv. I znači, osnovna je akrilna boja, također ja koristim belu prvo da potenciram na zidovima i da ta slika bude, da ima što više detalja, jer što više detalja ima na slici, to je slika realističnija. Kada imate fotografiju koja je malo ono sa bojama surova, to jest nema neki raspon boja, vi dodate neke malo ružičaste, plavkaste, čisto da dobijete neki malo impresionistički look. Mislim, to je moje viđenje stvari, neko slika fotorealizam, ja ne, ja slikam da onako slika deluje živkasto. Da deluje živo, da deluje malo impresionistički, a opet da bude koliko toliko realna, kažem, stvari u detaljima, što duže sliku radite, to je ona realnija. Moj sajt za prodaju slika još uvijek je u izradi, bit će uskoro, pa ću vam javiti. I ova slika je prodata, tako da ona neće biti na sajtu, bit će samo kao print na sajtu. Inače, što se tiče samih manastira, ja ih jako volim. Ostrog je jako zanimljiv zato što izvire iz stene. Ja neću pričati, ne znam, sad o istoriji Ostroga. Znaju ljudi, ali zaista deluje onako prosto fascinantno zato što sam manastir je deo stene. I ta stena je jako zanimljiva za slikanje zato što možete da sa detaljima istaknete i samo boju stene, a i da u detaljima dodate tu malu vegetaciju koja izlazi iz stene. Meni su zanimljiva, znači, drveća koje se pojavljuju sa strane. I tako, sad ćemo ovo da pričam. Šta je meni fascinantno kod pravoslavne vere? Pravoslavne vere mi je interesantno sloboda volje. To je najinteresantniji deo, zato što mi prosto sa našim nekim odlukama upravljamo život i te odluke mogu da budu ispravne i neispravne i moramo mnogo puta da kažemo ne u životu da bi bili prosto na pravom putu. E sad, to ne je jako bitno i to ne je deo slobode volje. Znači da vi, što bi se rekao, ne skrenete sa puta i ne pomahnitate za, ne znam, nekim stvarima koje vas društvo primorava, vi prosto kažete ne, kako se ne trenira, pa trenira se postom, vi kad postite, vi morate mnogo puta u toku samo posta kažete ne, da kažete ne, da budete neljubazni, da budete grubi prema ljudima, da kažete ne hrani koju konzumiramo, da hrana je poslovna stavka posta, ali, kažem, u toku posta vi morate gomilu puta kažete ne, i samim tim vi tako trenirate slobodu volje za neke druge stvari, kad vam se pojavi neki događaj koji vas tera da odlučite, da budete čvrstog karaktera, vaš karakter je istrenira. Sad, postoje naravno kod, kažem, postoji još gomila stvari koja je kod samog pravoslavlja kao vere jako
zanimljiva za jačanje i karaktera i duha i stavova i pronalaženje životnog mira i životne sreće, ali ja sad neću mnogo o tome pričati, zato što sam faktički laik. Ja imam svoje neke teorije, imam svoje neke stavove. Za sebe mogu da kažem da jako cijenim i poštujem sva manastirska izdanja. Žao mi je što samo nemam dovoljno vremena da posetim sve, da kažem, predele i manastire koje bih voljela da posetim. Imala sam priliku da posetim par građevina drugih. A sad, šta je malo krivo kod ove slike? Pa ovaj zidić koji je na samom ulazu, on mi je kriv zato što ja njega nisam imala na slici, a nisam bila u Ostrogu, tako da ne znam. Videla sam kasnije neke slike da je to stvari putić i da su tu čak pregradili sa nekim rešetkama, ali ja sam malo izmislila i on to moje izmišljenje perspektive nije baš bilo dobro, tako da je malo krivo, ali bože moj, hajde, to nazovemo umetnička sloboda. I super je stvar kod ovakve slike, kao što su manastiri, kao što su pejzaži, kada se nađu u dekoraciji u kući, one odmaraju, da kažem, nisu zahtevne, nema nikakvih komplikovanih stvari. Kažem, meni malo par stvari krivo, krivi su mi stubovi, malo mi treba više strpljenja za neke detalje, ali dobro, bože moj, rekla sam da na mom kanalu pokazujem sve uspjele i neuspjele pokušaje slikanja. I zaista trudit ću se na ovom kanalu da što više snimam stvari koje radim, tako da ima što više kontenta. I sada smo dobili, da kažem, te neke osnovne boje, ali vidjet ćete, ja ću sad sa detaljima malo još da ukrasim u sliku da ona deluje živopisnije. Također, trudit ću se na ovom videu da napravim video kako prodavati slike, da detaljno objasnim. Također, potrudit ću se s tim kako dizajniram i pravim sajt. Čisto za umetnike koji interesuju kako da prodaju slike, kako ja to radim i kako prosto plasiram svoje slike na tržište. Tako da nadam se da će biti zanimljivo. Ukoliko imate neke pitanja, ostavite mi u komentaru. Također, ako vas zanima tehnika rada, ostavite mi u komentaru, pogotovo sa krilom. Ja sam objašnjavala, pa će u opisu ovog videa biti link koji se zove, to jest bit će link za playlistu koja se zove slikanje, i tu sam objasnila, da kažem, par videa detaljno kako raditi sa krilom. Ja ne radim odmah sa uljanim bojama zato što ulje zahtjeva da se suši, ja ne koristim terpentin i ulje kad se suši u sobi, ovako u hladnim danima, sporo se suši i prosto malo, da kažem, smrducka, dok akril apsolutno ne smrdi, ali ja na kraju završni sloj dodam ulje i tu dobijemo jednu lepu i kvalitetnu sliku i ona može da se nazove ulje na lesonitu zato što postoji završni sloj sa uljem. Tako da slobodno u ovim hladnim danima i uopšte ako želite brže da radite, poslikajte akrilnim bojama, a završni sloj dodajte ulje. Četkice koje koristim su razne, ja najviše volim te sitne. Ovo je slika 20x30, znači jako je mala i samim tim što je ona minijaturna, ja najviše koristim tu najtanju četkicu za isticanje detalja, rađene ornamentike i, da kažem, ovih floralnih dijelova. I to je to, nadam se vam se svidio video. Ukoliko jeste, pritisnite like, preplatite se na ovaj kanal, kliknite zvonce na stignu notifikacija kad ja izbacim novi video i hvala vam još jednom što ste, ako strpljivi, došli do kraja ovog videa. Pozdravljam vas!